Iako su meteorolozi najavili pretežno oblačno vreme, u našem gradu danas je pravi prolećni dan. Prema prognozi, maksimalna dnevna temperatura neće preći 10. podeok, a duvaće slab vetar promenljivog pravca. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana, u petak će biti pretežno sunčano i malo toplije, a popodne i krajem dana na severu zemlje se očekuje umereno na oblačenje. U subotu će biti promenljivo oblačno, malo svežije sa umerenim severozapadnim vetrom, ponegde na planinama moguće je provejavanje kratkotrajnog snega. Od nedelje do kraja perioda očekuje se suvo i uglavnom sunčano vreme. U jutarnjim satima moguće je slab mraz, a maksimalne temperature biće malo ispod prosečnih vrednosti. Biometeorološke prilike će biti povoljne za većinu hroničnih bolesnika, izuzev asmatičara. Zima je ove godine sa znatno blažim temperaturama. Do sada je bila toplija od proseka, snega je bilo manje nego inače, ali je zato kiše bilo u izobilju. Prema podacima Meteosa, decembar je bio hladniji od januara i februara, a najhladniji su bili 9. i 11. decembar. Najviše snega palo je u poslednjem mesecu 2012. U decembru smo imali 10 dana sa snežnim pokrivačem, u januaru 7, u februaru 5. Sa druge strane, padavina je uopšteno bilo više od proseka. Najviše kiše bilo je u januaru i februaru, kada je palo 77,38 litara po metru kvadratnom, a prosek za ove mesece je 47 litara. Srednja dnevna temperatura od minus 4 stepena bile su 9. i 11. decembra. Najtopliji zimski dan ove godine bio je 21. januar, kada smo uživali